Prvo čestitam. Hvala, najviše hvala. Bila je predivna serija onih trojki. Nismo očekivali da možemo ovako 88-55, Rašić je bio na tribinama, ali vas je nešto nosilo, ja bih rekao. Ovo nije bilo skoro. Pa znali smo početak da neće biti ovaj nikakva laka utakmica, naročito što smo na sinoćem treningu ostali bez Lazara Rašića koji je najbolji strelac ove ekipe i ovaj najbolji igrač ujedno ove ekipe, tako da smo znali da moramo da se stisnemo i da moramo timski da odigramo ovu utakmicu. I da će neko sigurno iskočiti danas. Iskreno uplašio sam se kad se Dule povredio u drugoj četvrtini, baš je bila neprijatna scena, ali sva sreća pa nije neko zbiljne povreda, tako da je zdravo što se kaže. Ja bih rekao da ste odavde izvukli pobedu. Jeste, bilo je stvarno srca za Lazara, bilo je za publiku stvarno, ako može tako se kaže, neka nagrada za podršku koju su nam pružili tokom čitave polusezone i nadamo se da će tako biti u drugom delu. Ovo iskreno bilo za njih jedna lepa utakmica, ubedljiva pobjeda, zaslužena i mislim da smo na pravi način završili ovu polusezonu pobjedu. Nikola, bravo, sve čestite. Hvala.